Leskovac je jedan od gradova u Srbiji koji ima fond za zaštitu životne sredine. Ove godine u kasi fonda je 12 miliona dinara. Novac se koristi za podsticanje zaštite i razvoj ekologije. Građani smatraju da imaju dovoljan broj zelenih površina i da službe rade svoj posao kako treba, ali da je i dalje niska svest o komunalnoj higijeni. Imamo ovde baš park Kralja Petra, ja stalno posećam taj park sa sestrićem, tu se održavaju manifestacije, bila izložba pasa, park izuzetno uređen kao i ostali parkovi u našem gradu, s tim što su naravno građani još uvek nedovoljno informisani o čuvanju životne sredine i trebalo bi malo više da se podigne svest građana. Je li ima dovoljno kanti? Ima dovoljno kanti, da, ali mislim da još uvek nije svest na nivou. Imamo i za razne vrste otpada, tako da ljudi mogu i da selektiraju otpad. Još uvek treba da se podigne svest o tome gde šta treba da se baca, ali mislim da je situacija mnogo bolja. Ove godine za sanaciju deponije i izgradnju sistema upravljanja otpadom izdvojeno je 850.000 dinara, a za dezinsekciju 3.350.000 dinara. Uz to, svaki vikend tokom poslednjih 8 godina je za nadležne u leskovačkim gradskim službama koje brinu o čišćenju i zaštiti životne sredine bio radan. Primer dobre prakse je uklanje divljih deponija svakog vikenda, bukvalno svake nedelje do danas. Uklonili preko 500, znači očistili preko 550 lokacija, odnosno deponovano je preko 6000 toni otpada, a od 2014. godine i 15. Se radi i uređenje javne površine. Kako se ne bi ponovo pravile divlje deponije, dosta se ulaže u edukaciju preko projekata koje finansira grad Leskovac. Mogu reći da su projekti izrodili interesantne i korisne ideje u ovoj oblasti, pa ću tako pomenuti neke od najinteresantnijih. Imali smo recimo formiranje botaničke bašte, zatim zelenog zida, zatim izgradnja eko učionice, zatim staze reciklaže, neke istraživačke projekte, ali i druge interesantne projekte. Preko odeljenja za zaštitu životne sredine u Leskovcu se kontroliše kvalitet vazduha, meri nivo buke i sprovodi program praćenja kvaliteta vodotokova. Za te namene u 2021. izdvojeno je više od 4 miliona dinara, dok je za informisanje, edukaciju, promociju i popularizaciju zaštite životne sredine planirano 3 miliona 150 hiljada dinara.